Guten Tag, liebe Schülerinnen und Schüler. Heute erfahrt ihr etwas über das Thema Passiv. Pasiv je oblik glagolski koji se u nemačkom jeziku relativno češće koristi, češće nego u srpskom jeziku, ali hajde da počnemo od nekih pitanja koja su vam već dobro poznata, kao na primjer ovo, was macht man in der Schule? Kako možemo da odgovorimo na ova pitanja? Pa recimo ovako, man lernt, uči se, man macht Aufgaben, rade se zadaci, man schläft manchmal, ponekad se ispava, in der Pause isst man, u pauzi se, na odmoru se jede. Ali, isti ovaj sadržaj možemo da izrazimo na drugi način i to ovako, es wird gelernt, uči se. Aufgaben werden gemacht, zadaci se rade, es wird manchmal geschlafen, ponekad se spava, in der Pause wird gegessen. Znači, vidjeli ste da isti sadržaj možemo da izrazimo na drugi način, ove rečenice su malo duže, bar na prvi pogled, i da vidimo o čemu se radi. Radi se o glagolskim vidovima, aktivu i pasivu. Ovo je aktivna rečenica, man macht Aufgaben, kako ona izgleda u pasivu, evo ovako, Aufgaben werden gemacht. Kao što vidite, pasiv se gradi od glagola werden, ovdje imamo present glagola werden i od participa perfekta glavnog glagola koji stoji na kraju rečenice. Evo ovdje, znači ovaj novi primer, ovdje možemo, ne mora da bude subjekat man, slučajno smo imali subjekat man, ali recimo ovdje imamo rečenicu ich lese einen Roman, to je aktivna rečenica, kako ona glasi u pasivu, ein Roman wird von mir gelesen. Šta smo uradili? Ja čitam roman, ovdje smo naglasili ko vrši radnju, roman biva čitan, ovdje smo naglasili samo dešavanje, a vršilac radnje je manje važan i njega možemo i da izostavimo. Kako smo došli do ovog oblika? Znači, akuzativ objekat ove rečenice nam je postao subjekat, što znači da smo promenili